Košava nam je donela i ovaj utorak, duvala je tokom većeg dela noći, nekako su zoru. Su gostovali u predstavi Narodnog pozorišta. Ko to očigledno za sada ne... Žeru, da li je zajednica srpskih opština prihvatljiva za Evropsku uniju i uopšte insistiranje, on kaže, ništa nije važno za Evropskoj uniji, da li je nešto prihvatljivo ili ne, već Beogradu i Prištini. Kako se dogovore Beograd i Priština. S druge strane, oko tog najvažnijeg pitanja su nastali problemi. Šta? Kakve su vam to teme? Čekajte, stanite. A sad ne pišu koje vreme. I traje 23 minuta. Kao to je neka istraživanja su radili. Paulo Coelho kaže da. Pa evo, neka istraživanja, naučnici su neki utvrdili da je kao, pokušavam da shvatim tu logiku, da je kao subota idealan dan za vođenje ljubavi, izgledu proleća i imamo jedno iznenađenje za sledeće uključenje, a to je suvenir Srbije i Beograda. Ja ne znam šta tebi pada na pamet kao suvenir iz Srbije? Šta nosiš kad ideš negde u inostranstvu? Zimnicu. Ajvar. Ti rekla. Vidjet ćemo šta ima... Može bude malo ajvarča malim teglicama. Može. Ja bi ljute paprike, neke faferonke. Još da sam s tim ljuti. Pazi, pa to ti je zdravo. A čekaj, vi znate šta je suvenir? Vidjet ćeš za jedno pola sata. Mi imamo neke predloge, da imamo da su možda uvršteni već. Vidimo se onda za pola sata. Vidimo se, čao. Počinje jutarnji dnevnik za nekoliko minuta, čekam vas u 8:30. Dobro jutro, dobrodošli natrag u jutarnji program i hajmo sad jedno podsjećanje. Koliko puta ste u životu u ovo doba godine pisali sastave na temu Proleće u mojoj ulici. Pisali smo svim godišnjim jutarnjih programa. Michael Scott, košarkaš Crvene zvezde. Welcome, good morning. Thank you. Dobro jutro, Nataša. Tako smo razmenili, naučio je neke reči. Kako stojite sa srpskim jezikom?